Pa vidi, iskreno, neko moje mišljenje, ja nisam sigurna. Posle ovoga što se sada desilo, upravo pre 10 minuta, nisam sigurna, ali mislim da Jovana negde neće sebi da prizna da je zagrizla i ona. Zadnjih par dana, kad sam ja ispala, 5 dana, mi znali što je u moje glavi. Gledala sam i bile su stvarno jako priste i jako... Družile su svi, bilo su jedno s drugom. Zini, možda šta je rekla? Kad biste vi znali šta je u mojoj glavi. Pa znam ja šta je, mislim da znam. Bilo bi ti jasnije, ali svakako jedna stvar stoji. Da ta devojka meni zaista prija, da se ja nisam ograđivala, da ja nju nisam iskorišćavala zbog seksa i ostalih stvari. Meni je Anita stvarno prijala, pogotovo posljednjih dana i prepustila sam se. Ali problem je da je meni srce zaigralo se. Ja bi ušla u vezu, bolilo bi me uvo, borila bi se, ne znam šta bi, znači i dete, i mama, i tata, i braća, i svi idemo, i svi živimo zajedno i sve. Ali imam nešto drugo, verujem da niko njih nije protiv tebe. Znam, evo čula sam se sad sa njenom mamom, imam nešto ja što mene muči, što mi je nešto što... A ja to znam. Dobro, možda delimično, znaš, svakako nisam dušice sama sa sobom dobro i onda zašto bi nekoga mučila i ulazila u neki odnos da ne mogu 100% se daje. Zar to ne bi bilo više, kako ti kažem, ispravnije da kažem ovako nego da nekoga mučim, obećavam mu, daš mu sve pa mu onda sve tu uzmeš. Da, ne, to je katastrofa. Znaš, to je previše sebično i ovako je sebično sa moje strane jer Anita ima emocije zaista prema meni. Ja više mislim da je to neka obsesivnost. Da si postavila granicu kao nismo zajedno, mislim, meni je to nepojmljivo. Ali kao budi tu ako hoćeš, mislim to je... Pa dobro, dušice, jesam tako. A šta da ti kažem sada da lažem, ja ne umem sada nešto da je gledam, da je zavaravam, da lažem. Verujem mi da bi mnogi zadrugari koji vole to kao priče, tema, bili iz interesa u takvoj vezi. Ja, zbog realitija, zbog tih priča, gluposti, kako oni kažu to, ja ne. Ja radim ono onako iskreno i od srca, ali je ono što ja mogu ti kažem da Anita zaslužuje da joj se neko da 100%. A ja nisam ta osoba. Možda sam ostala u kući, možda bi se zaljubila, možda bi bilo. Ja ne bežem od toga. Već mi je onako, nije mi sve jedno. Stvarno mi nije sve jedno. Evo, ja već sad razmišljam gde je njena mama, kako ću sutra da dođem samo zbog nje ovde, da ispoštujem, da li treba njenoj mami, hoću sada da vidim ako žena da se ne cima, da ponudim ako treba bilo što u Beogradu, razumeš? Ne bi ja to radila da mi nije draga. Jao, više ne znam odakle da krenem i gde da nastavim. Rodni, Matora je prilično iskrena kada priča, ili prilično nego kaže, stvarno vrlo iskreno i otvoreno. Kako ti gledaš na to? Mislim, mene uvijek te prognoze zanimaju. Znam da će sad uhvatiti ti nemiri, gde će, šta će, ko će zvati, ko će se javiti, šta će se dešavati u ovom klubu, u onom klubu, kad se užele nekako izlazaka i svega. Onda to ne daje baš neke mnogo šanse, osim ako ti neko skroz prije, pa onda sad neki možeš da nastaviš. Neću nigdje, idem ja pravo kod porodice svoje i Dunje. Ja, divno, Dunjice, ljubimo je. Pa, Dušice, iskreno ti kažem, Matora je negde još u početku svega toga sa mnom dosta pričala o tome. Ja sam znao dosta stvari. Znao sam da ima neku blokadu, kočnicu Matora i govorila mi je konstantno da osjeća da je Anita puno posvećuje pažnje i da je to baš prija i ja znam da Matora je to prija i tekako. Laskano. Kako ne, kome ne bi laskalo. I situacija je još od nove godine postala da je Anita baš zaljubljena u nju. Nismo joj verovali, ni ja ni Matora od početka. Ja sam dosta vremena pričao sa Anitom, provodio vreme sa njom. Ona mi je baš pričala konstantno samo Matora. Ja sam mislio da je neki vid igre to sa njene strane, pošto pre toga imala da kažeš, eto, dve veze, mislim, dve situacije, da ih ne pominjem sad. I u neku ruku ja sam joj verovao, poverovao sam. I kaže Matora da joj verujem i Matora, ma nema šanse, ma ona je imala problem prvo sa poverenjem, što se tiče Anite Matora. I posle toga se opustila i znam da mi je rekla Matora, nije to problem, ne mogu da ti kažem šta je, kako je to, Ana ispada da zna šta je. Ja nisam znao, ja i Matora smo od tog perioda dosta vremena provodili zajedno. I govori mi, pa prije mi, pa top mi je, pa super mi je, i žurke i ono sve malo popiješ, pa vidi neko ti posjeti pažnju. I samim tim, lepo, prijatno. Ja mislim da će biti nešto od toga. Vidjet ćemo, sad želim da vam kažem, hvala ti rodni. Sutra od 18 časova nastavljamo veliko superfinale Zadruge 6. Znam da ćete biti sa nama. od 18 časova, je li tako? Jesam ja nešto pogrešno rekla? Da, od 18 časova se družimo. Super finale sutra od 18. Hvala vam mnogo, dragi gledalci. Hvala vam, draga publiko. Vidimo se i sutra. Hvala vama, dragi zadrugari. Jedva čekam ponovo da se družimo. Mi se vraćamo u Zadrugu uživo u toku ove noći.